Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Znači danas idemo pogledat pećinu koja se zove Velika peć na Medvednici. Međutim, malo je mokro, vidit ćemo koliko je to opasno. Inače je opasno, pogotovo danas kad je malo mokro, budemo vidjeli kad dođemo tamo. Malo sam bio luto, pa sam se zaigrao. Sad, valjda ću stići prije mraka tamo. Tu stvarno treba paziti. Znači ovaj dio je baš ono jako, jako opasan. Thank you.
Znači evo me ispred špilje, velika peć. Onak se čuje baš ona jeka iznutra. Neću sad unutra ulaziti, zato što me lovi mrak. Ovo je trajalo duže nego kad sam očekivao, tako da samo ću opaliti 2-3 slike i moram begati odavde što prije. Znači, evo uspio sam se iščupati i sić s pećine. Moram reći da je izuzetno, izuzetno naporno i izuzetno, izuzetno opasno. Ne preporučam ići baš bilo kome. Ovaj ko nema, bar donekle kondicije, nemam ja sad nešto ono full ekstra. Ako već idete, budite jako, jako, jako oprezan. Eto, ako vam se sviđa video, lajkajte, pretplatite se na kanal, ostavite komentare, šerajte video. Ako mislite da će se nekom svidjeti, eto to je to. Lijep pozdrav.